Nakon skoro 30 godina, đaci Srbije opet idu na ekskurziju u Jasenovac. Ona je imala samo 4 godine kada su je zajedno sa sestrom i dvojicom braće ustaše otrgle od majke i zatvorile u logor smrti. Ona je prava Dara iz Jasenovca, kako je uspela da preživi, ispričat će nam Darinka Petrović. Dobro jutro i mnogo vam hvala što ste gošća jutra na Prvoj. Hvala vam što ste me pozvali. Zaista vaša priča je posebna, vrlo je dirljiva i znam da vam je jako teško da se vraćate u te dane, u ta sećanja, sve vam je to potresno, ali kada smo razgovarali, kada sam pomenula učenike 8. Beogradske gimnazije i Zemunske gimnazije koji su zajedno sa predstavnicima Muzeja genocida, evo posle 28 godina bili u Jasenovcu, vi ste rekli da vam se tad negde i javila želja da javno govorite o svemu tome. Da. Mislim da se nije dovoljno posvetilo pažnje tom delu što se tiče Jasenovca i dece. To je stalno bilo negde potisnuto u drugi plan. U drugi plan. Evo, ja ovolike godine sam nabila u glavu. Ja ne znam da li sam 5-6 puta čula da su obratili pažnju na taj deo. I mislim da je to učinjena jedna velika nepravda što se tiče tih ljudi, odnosno tih mališana koji su preživjeli sticajem okolnosti, napatili se za sva vremena. Vi ste sada, mogu da kažem, srećna žena. Upoznala sam vam ćerku, upoznala sam vam unuke, snajku, svi su došli kao podrška da vas ovde isprate u program. Oni smo i naterali, pravo da vam kažem. Jel jeste? Pa ja sam mislila da sam ja malo doprinela, ali dobro. Biće vam lepo. Biće vam lepo, prijatno, to obećavam. Ali znam da vam je teško da se vratite u te dane, ali dogovorili smo se da ćemo pričati o tome. Imali ste samo 4 godine, tu ste bili u tom trenutku sa bratom, sa dva brata, je li tako? I sa sestrom. A majka, gde je bila? Majka i najstarija sestra su bile transportovane u logor u Nemačku, jer su bile kao radna snaga. Sestra je bila gimnazijalka, a mama je bila mlada žena, zdrava. Tako da su nas razdvojili. Oni su odmah napravili odabir za Nemačku. Ostatak, verovatno su razmišljali šta će sa tim ostatkom. Tako da smo mi razdvojeni. One su otišle. Mi to nismo znali nigde ništa. Sticam okolnosti, mene usvoji jedna porodica slovenačka, Killer Vilko i Dita. On je bio Slovenac, ali slučajno je u to vreme bio u Zagrebu direktor Siemensove fabrike. I dogovore se, imali su dva sina, malo stariji od mene, Petar i Marko. I dogovore se da uzmu jednu devojčicu. Imali su uslove, obrazovani, pametni. Oni su na fotografijama ovim koje imamo priliku da vidimo, ali tako? Da, da. I pođu u logor da vide, da izaberu jednu devojčicu. Kad su ušli, ovaj mlađi sin je bio sa njima, Petar. On se zalepio, stao pored mene i hoće ovu devojčicu. I oni kažu, čekaj, pa samo da obiđemo ceo taj kompleks. To je u stvari jedna velika prostorija bila. I prihvati on. I on je prođeo i kaže, idemo po onu devojčicu, vrate se po mene. To je verovatno jedan sticaj okolnosti, sudbina. Šta, nema drugačije da nazovem. Ovo je ta devojčica o kojoj pričamo, to je Dara. Da. Evo, ovo je Dara. Ovo je Dara. Da. Ovo je to sa 4 godine, neposredno po... Kad su me doveli, uzeli iz logora. Šta je bilo sa braćom, šta je bilo sa sestrom, sa majkom i starijom sestrom? Ja oca ne pamtim uopšte, on je uhapšen odmah. Čim je počeo rat, on je uhapšen jer je bio veliki Srbin, mlad čovek, bio u radnom odnosu na železnici, imao svoj tamburaški orkestar, bio jedan bohem. Njega su odmah uhapsili, mi ne znamo ni gde je završio, ni kada je završio, ni kako je završio. Tako da ja se tate ne sećam uopšte. Ja se u stvari ne sećam bistro ni onog dela kad smo mi bili smešteni, prihvaćeni u taj logor, u to prihvatilište, jer sam bila verovatno ošamućena, uplašena. Tako da je to sreće u nesreći. Što se malo sećate... Podsvest. A to u psihologiji poznato da ružne stvari se potisnu u podsvest.
A ova moja sestra koja je bila sa nama, ona je bila starija od mene, recimo 8 godina. Ona je tog najmlađeg brata čuvala, držala koliko je to bilo moguće. Međutim, on se razvoli i oni njoj uzme iz ruku dete, smeste ga. Ona je čula, obilazila, čula je da plače, prepoznavala moj glas. Naravno, oni nisu dali da ulazi, verovatno neka zarazna bolest bila. I on je preminuo. Mene uzmu, ta porodica uzme i odvede me sa ove kuće. U Sloveniju, jel? Nisu, oni su još radili, ja sam išla čak u prvi razred u Zagrebu, jer je on službom vezan bio, Vilko. Ja sam bila šokirana koliko su oni bili tople ličnosti. Najrođeniji ne bi se tako ponašali. Oni su mene prihvatili kao rod rođeni. Kako je to lepo što kažete. I kažete i sami, imala sam sreće za razliku od sestre, ali tako, i brata koji nisu imali toliko sreće da budu u nekoj takvoj porodici. Ne, oni su samo spašeni. Sva sreća. I to je divna stvar. Da. Ali nisu bili... Ja sam rasla kao njihovo dete. Bila zbrinuta i voljena. I školovana. I školovana i pažnju mi su moguću ukazivali. Uključili su me na balet, sviranje klavira, učenje nemačkog jezika. Sve što je bilo prisutno za moj uzrast, ja sam to radila. Jeste ih doživljavali kao roditelje, kao mamu i tatu? I jako sam se vezala za njih. Tako da sam ja potisnula i tu patnju za mamom i sestrom. Međutim, ja sam bila ipak u kontaktu sa sestrom i bratom, zahvaljujući Vilku, koji je preko Crvenog krsta nemačkog pronašao gde su smešteni. Možete mi misliti koja je to ličnost. Svakom u čast, zaista. Ja nemam. Ja sam i jedva sačuvala to pismo. Mislim da bi u muzej trebao da je ode. Jer to verujem da nema niko. Da čovek ničim izazvan. On je spasio dete, pa molim lepo. Napravio već jedno dobro dele. Međutim, on nađe, u Dizeldorfu su bili mama i sestra, u fabrici jednoj lekova, pronađe ih, umeđu vremenu, uspostavi s njima pravi kontakt, obaveštavao ih je kako su deca i rekao je da su deca dobro, da sam ja debela sad, da sam jako... A videla sam to pismo, Dara je sada debela i zdrava je i dobro je. Je li upriličen taj susret vas i vaše porodice? I posle koliko godina? Moje majke, sestara. Kad su one izašle iz... Preživele su nemački logor. Vratile se u Slavoniju. Ja sam... To sve hapšenje i zlostavljanje bilo je u Slavoniji, u Pakracu. Mene je sestra došla da obiđe. Ona je bila već završila gimnaziju, punoletna bila. Tako da smo mi bili u stalnom kontaktu. Pismeno. Posle telefonski razgovori su bili uključeni. I uspostavi se kontakt da ja obiđem njih, da odem u posetu. To je za mene bilo traumatično i strašno. Jer sam ja osetila da je opasnost tu, da ja izgubim njih kao roditelja. Jer ja sam se bila otuđila od mame. Da, vi ste pomislili da sad će neko odlučiti da vi ostanete na nekom drugom mestu, u drugom porodicu. Ponovo da doživim traumu. Međutim, to nije bilo tako. Ali šta se desilo? U međuvremenu oni stignu, ne znam zašto, na tapet, ne znam koga da imenujem. Uglavnom, jednog dana, jedne popodne, upada na Bled, to je bila jedna vila na Bledu gde smo mi provodili vikende, zimske, letnje raspuste, velelepna. To je sve bilo markantno za ove koji su ušli naoružani. Zaključaju nas sa majkom na spratu spavaću sobu.
Oni su orgijali, to ja mislim da ste pročitali, lupali, razbijali, razvaljivali, lomili kamin. To je celu noć trajalo. A mi smo gore bili ko pilići... Preplašeni. Preplašeni. Tako je započeo njihovo, u stvari, njihova nevolja. Oduzimanje imovine, konfiskacija. I sad je došlo, dok je to bilo u blagom obliku, mislili su proći će. Međutim, to se nastavilo i oni su, to sam ja posle od moje dite, s kojim sam ja bila do njene smrti u kontaktu, on je ranije umro, zaključila da su oni se dogovarali sa mamom i sestrom šta da radimo, to je nepravda i strašno da to isto dete doživi sad drugu stranu. Šta da radimo sa njom? A kaže, vezana je jako. Ajde da napravi probu da preko raspusta me pošalju u Slavoniju, da ja uspostavim kontakt. Međutim, to je za mene bilo jako teško. Nisam ni igrala se, ni govorila, ni komunicirala. Samo sam čekala da prođe vreme. I vratim se ponovo. Međutim, oni zapadnu u jako veliki problem. Sve im oduzm. Da na kraju, pored svojih vila i stanova po Ljubljani, stignu u podstanare. Tako da su rekli, nemamo srca, verovatno nisu imali više ni mogućnosti sredstava da to dete ponovo doživljava traumu. I gdje vi tada odlazite? Šta se onda dešava sa vama? I ja se vraćam u Slavoniju. Naravno, van sebe. Ne znam jezik, ne znam hrvatski, naravno. I svi su se trudili oko mene, ja ne mogu da kažem, lomili su se, a tu su sad bili, jer je moja sestra, što je bila sa mnom u logoru, i brat ostali u Zagrebu još. Brat se vrati, upiše gimnaziju, sestra medicinsku školu, tako da se porodica nikad više nije okupila, sem kad smo mi bili svi odrasli. Ali također sam pričala sa vama, evo vas sam ugostila, Jelenu Buhu iz Zemuna, gospodina Kepčiju, imate različite iskustva, ali vrlo slična. I hvala Bogu, svi ste dugovečni. Mnogi od vas su se ostvarili kao roditelji. Tu su našli neko svoje utočište. Kako objašnjavate te vaše sudbine, gde budete nekad jedini preživeli iz čitave porodice? Zaista, vaše priče su za romane. Jeste. Ja sam pokušala, kad sam završila učiteljsku školu, e sad moj odlazak, svelo se na to da sam ja shvatila, devojčica, već sam išla u osnovnu školu, da je to izlaz, da nema kud. Oni su meni obećavali, i to je bilo fakat tako, da ćemo mi ostati zauvek bliski, da oni mene vole kao svoju, da ćemo za letni raspust, da ćemo se viđati, i tako je i bilo. Tako da sam ja, sve što su obećali, oni su vama ispunili. Zaista, u tom smislu ste imali sreće. Imala sam zaštitu. E sad je došlo moje srednje obrazovanje na tapet. I sad je, u međuvremenu, moja najstarija sestra je videla da nema suživota sa Hrvatima. Ode u Beograd i nađe vrlo brzo, za nedelju dana nađe posao. Pošto znala nemački, mlada, lepa, zdrava, prava. I reši da porodicu prevede u Beograd. Tad je bilo, u Jugometalu je radila. I kad je došlo vreme da se ja upisam u srednju školu, ja njih molim, objasnim, nemojte mene više da vodite nigde, meni je dosta premeštanja, ja ću biti dobra, sve ću slušati, jer je bio internat uz učiteljsku školu, smestite me u internat, bit ću dobra i tako. Niko nije imao problema sa mnom nikada. I oni shvate da je to, verovatno su se sa nekim stručnim konsultovani, i ja ostanem. Tako da su oni bili u Beogradu. Ja sam za vreme praznika, sve praznike sam dolazila.
ali završim petogodišnju učiteljsku školu u Slavoniji i tu se i zaposlila. Vi ste radili dosta na sebi što se školovanja tiče. Pomenula sam već da je i porodica tu sa vama i da je svesredna podrška i volela bih za kraj da vas pitam kako vi, znam da vam je važno da se ponovo priča o tome, da evo da ekskurzije postoje u Jasenovac, da će naša deca saznavati mnogo više istorijskih činjenica nego što je to bilo do sada, jer znate da često smo imali priliku i da čujemo o Jasenovcu sa raznih strana, da je to bio radni logor ili čak zabavište za decu. Pretpostavljam da vam je to bilo negde najteže da slušate. Ma to nije bilo tačno. To je bio logor smrti. To su čekali da deca pomru jer se to umiralo masovno. Gladni, žedni, goli, bosi. Svaka boljka je prošla i pokosila gomilu dece. Ma kako? Mnogo vam hvala što ste ovako vašu intimnu priču podelili sa gledalcima Prve. Mnogo sreće vam želim da budete zdravi i tako vitalni. Pa bit će prilike da ponovo budete gošće i da razgovaramo o nekim važnim temama. Hvala lepo što ste me pozvali.